Nalazim se na Baliju, Indonezija i ovo je najlepša plaža koju sam ikada video u svom životu. Sada dolazi na moment iznenađenja, prvi put da vidimo ovu Dijamonsku plažu. Prelepo je ovde, ali treba se raditi kardio. Još malo pa smo stigli. Pogledajte vi ovo, koliko je to strmo. A tamo je neka ljuljaška. Znači, koji raj na zemlji. Iako 40 stepeni, ali prelepo. Verujem da je on ponome dobila plaža ime Dijamant. Ovo što vidite kaplje sa mene, nije loša kondicija, nego ona dva velika piva što sam popio. Sad sve to izbacujem. At this moment that he knew he fucked up. Ej, ćao drugari, evo da vam se javim sa voiceoverom, da malo više kažem vezano za ovu plažu. Dakle, kao što znate, ja nisam travel vlogger, ja ne znam ni ove reportaže kako da pravim, ali čisto da ne ostavim ove kadrove kako se samo kupam i skačem i da samo to bude. Više mi ovo da zabeležim jer dugo sam čekao ovaj dan kada ću, to jest ova 3 mjeseca koliko planiram da putujem, po Aziji da uživam i da vam dokumentujem svašta nešto.
pa sada krećemo ovim ritmom, cilj mi je 3 puta nedeljno da izbacujem. Razmišljao sam da to bude svaki dan, ali mislim da je to previše, meni nije problem to da izbacujem, izbacivo sam 186 dana svaki dan i bukvalno mi je dosadilo. Mislim da je 3 puta nedeljno neka zlatna sredina, ali zaista da to bude održivo i da to bude na duži vremenski period. Kada je u pitanju ova plaža, dakle ovo je dijamantska plaža, vidite desno dijamant, ova stena, po tome je i dobila ime, još par stena koje podsjećaju na taj dijamant. Plaža je prelepa, ne znam što drugo kažem, nisam puno prošao sveta, ali ovo mi je najlepša plaža na kojoj sam bio, dakle u životu, čak bolja od onih na Maldivima. Na Maldivima možda je malo bolje dno, znači svetlija voda, čistija, ali ovi talasi, ove stene, sve tako savršeno, kao neki dragulj sakriven na ovom stenovitom delu Balija. Ulaz se plaća, nešto simbolično, skroz oko cena. Silazak dole je jedini preko stepenica koje su uklesane u stenu. U ovom terminu, recimo posle podne, ima dosta više ljudi, turista, i malo je teže jer se morate zaobilaziti sa njima. I ja bih vam savjetovao, ako dolazite, da dođete ranije. Nećete se pokajati, malo je zahtevnije kad u pitanju silazak i penjanje. Po meni dosta je bilo lakše penjanje gore, silazak dole nisam očekivao, nisam istražio da je tako strmo. Još gledam ove ljude koji su uplašeni, tako da i ja sam na kraju uplašio. Idemo dalje, snimam svašta nešto zanimljivo, obilazimo Bali i naravno kao i uvijek opalite like, ostavite neki komentar i uživajte u ostalim kadrovima. Ćao ljudi! Go, go.